Potpredsednik vlade Srbije i lider SDPS-a Rasim Ljajić u Sarajevu je izabran za najministra jugoistočne i centralne Evrope od strane Udruženja menadžera Bosne i Hercegovine. Nagradu mu je uručio visoki predstavnik Međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, Valentin Incko. U sklopu 34. izbora najmenadžera i najkompanije jugoistočne i srednje Evrope 2016. godine, juče je u Sarajevu počeo Međunarodni biznis forum, čija je tema regionalni razvoj i saradnja sa fokusom na investicije u jugoistočnoj i srednjoj Evropi te razvoj biznisa u regionu. Izbor najuspešnijih menadžera i ove godine organizuje Evropsko udruženje menadžera. Dame i gospodo, pozivamo njegovu ekscelenciju Jozefa Negesija iz Mađarske, gospodina Rasima Ljajića, evropskog najministra i ličnost godine iz Srbije, te ambasadora Čembo i Jonathana Mura da stanu pored svojih zasluženih priznanja. Nagradu potpredsedniku vlade i ministru Rasimu Ljajiću uručio je visoki predstavnik Međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, Valentin Incko. Za posebne zasluge nagrada je dodeljena i mađarskom premijeru Viktoru Orbanu i vladi te zemlje, dok je titulu Evropska ličnost godine zaslužio Jonathan Moore, šef misije OEPS-a u Bosni i Hercegovini, a ambasada Narodne republike Kine u Bosni i Hercegovini i ambasadorka Chen Bo dobitnici su nagrade najambasador i najambasada. Fotografija za istoriju, a u ime nagrađenih u ovim kategorijama obratit će nam se ministar Ljajić. Izvolite. Da izrazim svoje zadovoljstvo što sam primio ovu nagradu. Nije baš česta prilika da političari nešto dobijaju na ovakav način, da postoji neko ko vrednuje nečiji rad, bar ne u politici. I druga stvar, posebno zadovoljstvo što ovu nagradu primam u Sarajevu, gradu, ne samo gde sam studirao, već gradu gde sam počeo da se bavim politikom i verovatno se prevario. Kad bi ponovo počinio, nikada ne bi to uradio, ali ovakvi trenuci učine da zaboravimo sve ono što je loše, čega smo i prenatrpani u politici, tako da još jednom velika zahvalnost onim ljudima koji pokazuju razumevanje za promociju vrednosti kao što su umjerenost i normalnost. I još jednom zadovoljstvo što je ovu nagradu prošle godine dobio moj prijatelj Mirko Šarović. Verujem da delimo slične ili iste vrednosti. Pokušavamo da uradimo nešto u jednim nenormalnim vremenima, u jednom svetu koji baš ne ide, čini mi se, dobrim i pravim putem. Tako da svako zrno normalnosti, svaki trenutak normalnosti ukazuje da baš nije sve izgubljeno. Ja verujem da moramo da se okupljamo, udružujemo, da sve ono što gaji ili vrednuje ono što je danas standard u Evropskoj uniji, u savremenoj Evropi, treba da se, dakle, udruženi borimo protiv svega onoga čega smo i te kako zaokruženi, preokupirani i što vrlo često se stiče utisak da je to u većini. Ja verujem da je ipak dobro u većini i da ipak će to dobro i pobediti. Još jednom veliko hvala. Tokom boravka u Sarajevu, ministar Ljajić razgovarao je sa ministrom komunikacije i prometa Bosne i Hercegovine Ismerom Juskom. Osim teme iz oblasti trgovine i komunikacije, posebna tema je bio proces digitalizacije, koji je Srbija okončala, a zbog čega je ponudila stručnu pomoć Bosni i Hercegovini. Na ovom bilateralnom sastanku dogovoreno je da se održi sastanak između Srbije, Crne Gore, Makedonije i Bosne i Hercegovine, a gde bi se razgovaralo o cenama roaminga.